Zašto tvom ruskom dečku neće svidjeti u Srbiji? Ja zapisala sam tako video na ruskom i imala sam puno pregleda, više od 100.000 i neočekivano puno dobrih komentarija. I govorila sam za srpske muškarce, kako su oni dobri i u stvari u čemu su bolje nego ruski muškarci. Počela sam sa toga što govorim da Srbi su visoki. Za mene to je bitno, ja sam visoka, ja 177 cm. Onda pišete koliko vi ste visoki, da imamo statistiku, interesantno. I za mene to je bitno da muškarac bude visok. I ovdje ima velika razlika. U Rusiji visok muškarac to je 180. A ovdje 180 to nije visoko, nešto srednje. Kod vas su visoki od 190 i to je super. I u čatah nekih ruskih ja čitala sam neke komentarije od ruskih muškarci, kao, znate, govorim mi visok, ali kao negativno, kao dugački. Ne znam da li to govorite vi ili nije, ali to pokazuje se da čovjek je ljubomoran, što ему kao negativno on to piše. I to znači to nije visoki muškarac sigurno, on ljubomoran. I to kao neki muškarčić pisao, i muškarčić to je, mislim, ne samo, не to što on nije visoki, a on mali, generalno unutrašnje, zbog toga što ja mislim što i nevisoki muškarac može da bude muškarčina, to zavisi kako on ponaša se prema ljudi, prema žene, prema sve, i to ne zavisi od rosta. Rost, da? Ne zavisi od rosta. I zapisala sam to, ali puno Rusa i nevisoki pisali kako im sviđa se tu, tako to važi samo za ljubomornih muškarčići, im neće sviđati se u Srbiji. A generalno većina Rusa pisali i mali i visoki, pisali kako je ovdje lepo. Još govorila na tom video kako ste vi, Srbi, muškarci srpski, vi volite decu. Vi volite i svoju decu, i drugačijih, i vi tako slatki u tome. U Rusiji nije tako. Još govorila sam da vi kuvate dobro, većina od vas kuva, zna da kuva i baš lepo, baš ukusno. I kako vi poštujete žene i to. Tako zapisala sam ovo video i za vas, da možda bit će vam zanimljivo, da, kak ja uporedila sam većinu ruskih muškarcev i većinu